nekadašnja učesnica reality programa Zadruga Denise Dame napustila je bolnicu nakon višednevne hospitalizacije. Međutim, slovenačka starleta iznenadila je svoje pratioce na društvenoj mreži svojim izgledom. Bila je u trenerci i patikama i sa kratkom kosom. Iako nije otkrila razlog svog boravka u bolnici, Dame-ove je poručila da je prošla kroz operaciju koja je trajala 4 sata pod opštom anestezijom. Ipak odlučila je da zatraži detalje o svom zdravstvenom stanju za sebe, izjavljujući da želi da preživi ovo poglavlje u životu u miru uz podršku svojih najbližih. Ćao svima, nisam više na intenzivnoj nezi, pustili su me kući posle operacije koja je trajala 4 sata pod opštom anestezijom. Malaksala sam, ali bit će okej, jer sam ja jaka žena. Neću pružiti dušmanima zadovoljstvo da se slade mojim bolovima, pa ću zadržati za sebe šta se desilo. Kada sam bila brutalno pretučena posle jednog rođendana, dobila sam gomilu komentara negativnih namirača. Na račun mene kao žrtve nasilja, govorili su mi da sam sama to tražila, da je trebalo još više da me biju, a u jednoj emisiji mi je očitana bukvica kako treba da se oblačim da ne izazivam muškarce. Pričat ću kad tad šta mi se sada desilo, kada mi bude okej. Sada samo želim da preživim ovo poglavlje u životu u miru, u društvu onih koji mi znače najviše, ispričala nekadašnja zadrugarka.